Pa su ti ljudi ubijani na sred ulice. Znači da je neko iz vrha vlasti, iz vrha, nije to politički vrh vlasti, ne optužujem nikoga na taj način, ali neko iz vrha vlasti, izvršne vlasti je pomagao kriminalcima u lociranju i izvršenju ubistva. Ako ničim drugim, onda svojim nečinjenjem. Zašto sam ovo sve ispričao? Zato što i u poslednjih nekoliko godina imamo najmanje 3 slučaja ubistava, 2 lica direktno iz kriminogene sredine i jednog od lica koje je bilo advokat takvim licima, a sva ta 3 lica bila su na merama. I to punim merama. Ali to je sada iz vrha vaše vlasti. Upravo o tome govorim. I kao što vidite, ja o tome otvoreno narodu govorim. Da, ali ne govorite imena. A kada vaši kolege iz stranke, kada govore o ljudima iz vrha stranke, iz vrha vlasti, imam utisak da oni znaju tačno o kome se radi. Sad mi recite da li se vara. Nije moje da imam utisak. Ja imam utisak jer ne znam, ali vi morate da znate. Ne, oni su pričali o nečemu drugom. Oni su pričali o prisluškivanju, a ne o ovome o čemu ja govorim. Što se tiče ovoga o čemu ja govorim, o tome do sada vam niko nije pričao. Želeo sam da vam dam tu informaciju da ni po tom pitanju neće biti zaštićenih. Jer nije normalno da vi pratite nekog čoveka, a da se pravite da ne vidite da treće vozilo prati to lice.